Ćao ljudi, dobrodošli u rođendanski vlog. Danas slavim 18. rođendan, verovali ili ne, 18. Tačnije, sutra mi je 18. rođendan, ali danas ga slavimo i u 12 sati, ono kao čekamo. Tako da ja jedva čekam, iskreno. Sad je 9 sati, ja sam kao htjela da se probudim u 8, ali ništa nisam mogla spavati od uzbuđenja. Probudila sam se sad, idem da se tuširam, spremam, idem pokupovati još neke sitnice što trebam. I imam tu neki spisak, nešto, ne znam ni ja. Nadam se da će sve biti u redu, sve vam snimam danas, makar traje vlog, ono, sat vremena, sve gledajte. Idem kasnije kod frizerke, svuda vas vodim, sve vam snimam, tako da gledajte. Evo me ljudi, već je 10 sati, ja polako pijem kafu. Spremam se, idem da pokupujem to što treba, neke kolači, svećice, snimam vam neke tranzicije za TikTok, tako da jedva čekam da sve vidite. Za sat vremena idem kod frizerke, idete sa mnom. Idem sad, kupujem to što trebaš, neke sitnice. Za manje od pola sata imam kod frizerke. I iskreno, znači, nemate pojma kako sam uzbuđena. I izvrištat ću. Ljudi, ja krenula kod frizerke, slučajno u papučama. Tu je i mama, mama javi se. Ćao! Tu sam ponela sam kosu, vidjet ćete frizuru, vidjet ćete sve. I evo je frizura. Sad mama pravi. Rep. Evo me, stigla sam kući, vidjeli ste frizuru. Inače, nisam vam pokazala nokte, roze, zato što je i haljina roze, vidjet ćete sve. Idem sad da jedem, pakujem se i krećem na šminkanje. Jo, ljudi, vi niste svesni što ja se nosim. Imam isto. Znači, kasnim malo, 21 je, moram stići na šminkanje za 20 minuta, stižem, a da? Tako da, ovo ljubi. Jedva smo se spakovali, gepek je prepun, bukvalno. Idemo na šminkanje. Evo me, stigla sam na šminkanje, brate. Na Beograd na vodi, ju, kakav lift. Ovaj lift ne radi, šta je bro ovo? Usrala sam se. Gle ovo. Ju. Ja sam se usrala, ljudi. 6. sprat, ima 23 spratova. Idem na šminkanje. Joj, plašim se ovog lifta. Ljudi, ja se inače plašim liftu, ali se plašim lifta. Sam pogotovo. Evo me, već sam stigla na 6. Idem, pa vam se javim kasnije. Držite mi fige. Završila sam šminkanje, iskreno, jako mi se sviđa. Joj, ja ću se izgubiti ovdje. Baš je lepo, baš sam onako fresh, što bi se reklo. Idem sad opet u ove strašne liftove. Bukvalno je prelepo. Wow, girl! Iskreno lepo je. Čekam tatu da dođe po mene i idemo na splav. Sad treba da stignu, kako se Levi zove? Treba da stignu baloni, torta, svašta nešto. Tako da, jedno čekam da me vidite cijelu spremnu. Evo sad je došla tata po mene i idemo na splav. Stigla je torta, mama mi je javila, tako da jedno čekam da je vidim. Wow! Idem na splav. Jedva čekam da vidim tortu i nadam se, ne znam da li su stigli baloni i kad će da stignu. Ali jako duva vetar, meni se vidi klipsa. Ali dobro, neće se vidjeti. Umorila sam se. Mislim da ono tamo stižu baloni. Oh my god. Ste kod mene su otišli. Inače, rođendan slavim na splavu Tsunami House Weekend 2. Sad ćete da vidite sve, tako da... Znači, niste svesni kakve splavove imaju, šta sve imaju, obavezno ih zapratite na Instagramu da vidite i kad vam bude nešto trebalo, znači da ih iznajmite, jer su, verujte mi, najbolji, sad ćete vidite. I ljudi, upravo su stigli baloni, upravo ih nameštaju, upisani su na Instagramu bebaloni, ostavit ću vam ja sve, znači pogledajte, jedva čekam da vidite kako će biti kad bude završeno. Idemo sad da vidimo tortu, prvo da vidite moje reakcije, onda ćete da vidite tortu, da vidimo. Sad ćemo da vidimo tortu, inače tortu su radili, Njegomir torte, ostavit ću vam njihov Instagram, obavezno da zovete njih za torte, sad ćemo da vidimo. Oh my god, ljudi! Otvori! Kako je lijepa! Jest. Joj, za pravu princezu, jedno čekam, ljudi, sve je fenomenalno, bukvalno je prelepa.
Sad piće, treba mi ono doneti. Jako sam uzbuđena, ljudi, ne mogu da vam opišem koliko, tako da da. Gle! Šta mu je? Ljudi, vidite kako su mi lepo ukrasili napolju, znači ja sam stvarno prezadovoljna. Mnogo im hvala, rekla sam vam Beba Loni na Instagramu. Vam pokažem mamu što je vrijedna, dekoriše stolove. Mi jedemo, tu i tata. Što je sada zatim? Koliko zatim? 4:20. Ujo, još malo ljudi, ovo, znaš kako proletelo? Prijetno. Da vam pokažem ovdje šta sam smislila. Ovo je album za slike i ovdje su papirići i hemijska prelepa. I tu će svaki gost da mi napiše neku porukicu ili želju, čestitku da se potpiše. I poslije ću ja to da stavim u album i onda ide ispod slika, a ovdje je kao to što mi je napisao. Došla sam ovdje u apartman, snimit ću vam sve kad se obučem, snimit ću vam cijel splav kako izgleda. Sad sam došla ovdje da obučem haljinu, znam da je 3 sata ranije, ali trebam snimiti videe, trebam snimiti tranzicije, trebam snimiti vlog, sve. Tako da sam došla ovdje, hello, da našminkam dekolte, da obučem haljinu, da se spremim, tako da gledate. I ljudi, evo je haljina. Ona je sa Limited Edition For You stranice na Instagramu, tagovat ću vam. Trenutno izgleda ovako, bukvalno je prelepa i ovo su štiklice. Poslije skidam ovaj plašt i obuvam duboke bele čizme, vidjet ćete sve, znači prelepo. Stavljam sat koji sam dobila od bake i djeke za rođendan. Evo, šminkam malo mamu. I ljudi, dobrodošli na moj 18. rođendan. Slavim rođendan u Tsunami Weekend Splavu. Kao što vidite, već smo napolju i sad dekorisali balone, a tek unutra da vidite dekoraciju, znači ja sam se oduševila. I sad ulazimo unutra. Još nije stigao DJ, tako da je tišina, ali bit će ludnica, vidjet ćete sve. Ući. I evo kako izgleda unutra, mama i ja smo dekorisale, na barske stolove smo stavili ove šljokićove papire. Jeste da će sve biti od šljokica, ali dobro, nema veze, moraju da znaju da je gruberka bila ovdje. A evo je i dekoracija, pogledajte vi ove prelepe balone. Za balone su zaduženi dve baloni, ostavit ću vam njihov profil na Instagramu. I ovo su svježeći brojevi koji su fenomenalni, tako je dobro na fotkama. Njih su mi donijeli svjetljeći brojevi.bg, to ću vam isto ostaviti da vidite. Ovdje treba da stigne catering, ima da se jede, a te koliko ima da se pije, joj! A, pošto je tsunami, znači vrhunski, ima i bazen i džakuzi, tako da ljudi, letnje žurke, jeste da je sad oktobar i malo je hladno, ali zato dođi. Zato je leti ovdje ljudi ludnica. Ja sam bila na par žurki, ovo je fenomenalno, verite mi. Dođite još da vidite kako je pogled. Ostavit ću vam na Instagramu naravno Tsunami House, a oni također imaju i Yacht House. Znači imaju jahte na vodi kao kuća, što je mnogo ludo. Tako da, kad bude bilo lepo vreme, obavezno ovo iznajmljujemo, idemo da se vozimo. Inače, kao što vidite, splav je na vodi, smo vidi tamo zalog za sunca, ne vidi se baš. Ali je prelepo. Inače, splav ima i još neke apartmane i sobe, sad ću vam i to pokazati. E, sad da vam pokažem ovdje sobe i apartmane, da vidite kako je dobro. Inače, ovdje je samo za posljednje ljude, vidite, malo je zabranjen prolaz. Znači, ja ne znam, ovaj tsunami je stvarno, pogledajte vi ovo. Ovdje imamo ogromno kupatilo i saunu. Malo brže, kad ja kažem saunu, već si trebalo mi da kuši. E, a gore na spratu je soba, sad će mama voda da proviri da vam snimi da se ja ne bi polomila u štiklama. Ovdje ne bi samo snimi. Krevet i to. Vidite, ajmo dalje. Idemo dalje. Ima još mnogo ovdje apartmana i tsunami stvarno ima mnogo usluga. Imate sve kod njih na Instagramu, tako da pogledajte. Zatim iznajmila sam i ovdje apartman, tu smo se mama i ja spremale. Bukvalno gore je krevet, a ovdje dole ovoga ona garnitura. Ima isto toalet, ima ovaj ogroman orman sa ogledalom. Vidite?
tamo se izlazi na terasu na vodi. I u suštini to je to što sam ja uzela, a ima je dosta toga, tako da obavezno pogledajte na Instagramu. I ljudi, stigo je DJ. Polako se priprema muzika, tu je naravno i mikrofon. Znamo koga neće ispuštati iz ruku. A ja se tu još malo spremam, gledam što treba da završavam. Već je ono 6:30, sad će da dođe fotograf, da se slikam. Imam ove brojeve svjetleće koji bukvalno ono, ne treba mi ring light. Znači, jedva čekam da krene da dolaze gosti, iskreno imam malo tremu, ali pozitivno naravno. I to je to. Jedva čekam. Sa meni stigo prvi! Jeste ljudi! Javi se! Vuče, priča s mojom babom i dedom. Stigo mi i fotograf Vitomir, foto na Instagramu, znači namještaju i tamo rasvetu, jedva čekam da vidite i da se slikam, znači bit će top, ali smrznućice, ali dobro, za lepotu mora da se trepi, jel tako? Tako je, slažem se. Goldi me gledao, pa samo što priča ova, brate. Ne, čudno je da si YouTuberka, ali subscribeujte se. Najjače! I upravo slikamo Milicu, kao što vidite, Barbika, vidite i mene, evo mene ovdje. Tako da. Slikamo iz nekoliko kadrova našu zvezdu. Čekamo goste, sada je 7 sati u 8 svi dolaze, tako da čujemo se tada. A inače za ove nevjerovatne slike zapratite Instagram Gruberka, imate trenutno na ekranu i to je to. Mislim da će Instagram feed da grmi vrlo, vrlo uskoro. Wow. Mislim da imam najlepšu drugaricu. Najjače! Ljudi, evo ga najveći fotograf Vitomir Foto na Instagramu, pogledajte opremu i sve, jedva čekam da vidite slike. Mi kad dođemo na rođendan, popela se da vidim te gore. A kako je bilo za tvoj, još gore, kad se nisi slomila, mahni gore, alo. Baci neki dobar video, neki reels, nešto, vidjet ćemo. To su moje drugarice, ovdje su pokloni i stvari, tako da, da. Ste stavili draftove? Ljudi, ovdje smo došli da snijemo neke TikTokove, sve ćete vidjeti. Ima nas dosta, idemo sad da partijemo i da pijemo i da ludujemo, ali tako? Tišina! Ovi tiktokeri su znači ono, slamatori. Idem ja tamo.
Bože, kako godine lete, Bože, do juče bio si dete, danas mlada, punoletna, za ljubav rođena. Oj, ljudi, uništili su mi čizme, su mi prost... Aj, oj! Respekt, čekaj da mi vidite noge. Joj. Ljudi, sada sam, ali mi je mnogo lepo. Prelepo mi, ali sam prekla. Jo, čekaj. 3 ujutru je tamo, Julija mrtva je, ovi su gore. Tu je Mare, gdje Mare Filipović? Eno ga. Mare, snima TikTok-ove, snimio 7 TikTok-ova na rođenu. Samo 7? Sve bavim sedmi. Ja sam rekla više da se družimo, manje da snimamo. Ja sam se isto malo raspala, ali dobro, bitno da je meni bilo prelepo. Ja se nadam i gostima. Eto, čujete. Ja poljubimo. A, nije zvijek. Eto. Bolje nego kod Goldenita. Nije ni bio kod Goldenita. Uuu, kad čuje ovo. Joj, ljudi, 4 ujutro, ja sam mrtva. Svi smo mrtvi, ne znam da li ste čuli, ali ovi dole još luduju, mi smo malo pobegli da odmorimo. Ovo, ljudi, ja skinem ovu kosu, znači, umrsilo se, ne mogu da skinem s glave. Bog mi tu još više umrsio. Da se trudi. Da, ne mogu da skinem. Ah! Crkla sam, ljudi, jako sam umora, ali mi je mnogo bilo lepo. I jedno sam uspeo. I nadam se da je svima vama isto bilo lepo. Bolj, ja sam... Znači, traume, znači... Ja sam mrtva. Ja sam traume, bro. Ti ići ćeš. Če nikak gora. Šta da počeš, bebo? Jebo tebe, bebo. Ko će na koju stranu? It was the teleteno. I pola pet ujutru je. Evo me, ja da se zabavim. Jo! Ćao! Javite se za vlog! Ćao! Bilo nam je predivno kod Milice na rođendan. E, baš mi je drago. Sad će oni kući, ja sam mrtva, bukvalno. Meni je bilo prelepo, samo što sam se mnogo umorila. Dobila sam ovo, jel dodaj mnogo slatko? Da, mnogo slatko. Umeću, Vlada. Vreme, kao ono, i prelepo je. Ljudi, hvala vam. E, hvala vama. Da? Sad će mi dođu mama i tata, pa će oni to da pokušu. Joj, ljudi, 9 sati. Ja sam prvi put u životu spavala sa šminkom. Svi su otišli i sređuje se splava. Ja čekam mamu i tatu da dođu po mene. Joj, bilo je mnogo dobro. Nadam se da sam nešto snimala. Ja nešto ne želim snimala, neki su mi drugi snimali. Hvala puno, ćao. Važi. Da, da, sve super. Tako da, da, neki kjer mi je došao. Bilo je sve previše dobro, znači. Tako da, ja se nadam da sam sve snimila lepo, mada možda i nisam, ali ja ću se raditi da to iskombinujem. Snimam u sljedećem videu kao otvaranje poklona, tako da da. Ja, moja mamica, lalo, rođendan je. Došli su mama i tata. Crkla sam nosim. Još nešto što je ostalo. Joj, crkla sam, ljudi. I tsunami preživao Gruberku i haos.
Родя, где мой отец? Где мой карич? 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 Карич, карич, карич. Не мы до упаде живот, лоло, ай, бати. И ово ćemo понесем балона. Торте остало. И ово, оју, колко торте се поело, я нисам очекивала вопште. Koliko se torte po... I mama, kako je sinoć bilo? Najljepši rođendan na celom svetu. Bukvalno, ljudi. Znači, ostalo nam je još piće, ostalo je vode. Znači, ostalo je malo vina. Evo ga i tata. I Ares, Aresa ostavljamo. Ostavljamo ga da čuva splav, jel' tako, Aćo? Joj, kako je mali. Ljudi, stigla sam kući, skidam ove cirkone i hoću da idem da vidim do frizerke, pošto mi je kosa sva haos, da se ošišam na kratko, tako da vam i to snimam u vlogu, vam ubacujem u rođendanski vlog, a posle poseban video će biti otvaranje poklona. Šta smo, gdje ćemo da se šišamo? Ja se šišam do ovdje. Nemoj to oko, ne zjebam. Mašće. Ne zjebam. Nemoj opri ovako da ne. Pa nemoj si, ne možeš ni rep da vežeš ništa. Nemoj da me nerviraš. Ma, vidjet ćete, ljudi. Pa, nova gruberka. Danas mi je rođendan, punoletna, tako da, sorry, mora i nova frizura. Inače, kod moje frizerke bi ovo koštalo bukvalno 500 dinara, ali ja sam to morala da bude sad, išla sam u neki ekskluziv salon i da platili su mi 2500. Ali dobro, kad je bal, nek je maskem bal. S obzirom da mi je danas rođendan, eto, kupila sam sebi frizuru. I ljudi, stigla sam kući, evo je frizura, nadam se da vam se sviđa. Iskreno, meni je juče bilo prelepo, hvala svima što su došli, hvala svima na divnim čestitkama i poklonima, znači ima poklona ako hoćete. Sljedeći video na YouTube izlazi otvaranje poklona, tako da jedno čekam da vidim šta sam dobila. Ljubim vas sve puno i volim, obavezno bacite subscribe, like, neki komentar, znači komentarišite mi da li vam se sviđa vlog. Zapratite me na TikToku, Instagramu i gledamo se još i družimo. Ćao!